naoružanje koje ima Rusija trebalo bi da pokaže Zapadu da je bolje da se sa Rusijom ne kače, izjavio je ministar odbrane Rusije Sergej Šojgu. Ako govorite o Zapadu, onda se može reći da su oni mnogo raznih gluposti i u poslednje vreme rekli. Čini mi se da je kod njih sledeća situacija. Ujutru su ustali, pogledali šta bi smo mogli da danas lupimo. Malo o raspoređivanju nuklearnog oružja u kosmos, malo o pretnjama ovome ili onome. Slušajte, danas je jasno, jasno je odgovoreno. Mi imamo to naoružanje, potrebno je da to za vas ne bude samo pretnja. Potrebno je da privlači pažnju, jer je bolje da se sa nama ne kačite, izjavio je ministar odbrane Rusije Sergej Šojgu, prenose agencije i Novosti RS.